hiljadu treba da slijepa. To je naveća. Na mesecinata treba da slijepa, da. No to ova crvena slijepa, ne gori avionica, da se ne slijepa. A me ne je avionova, nema vrsta ovo. Nema vrsta to avion. Ma balon, da, može da je balon. Evo, a da stoji sve na jedno mjesto... Kaj je stoji vremena? Ide, ide, ide. Ide, ide. Nikola je zvezda da ne se da. Da, izgorela. Dobro, izgorela, potki izgorela. Znam, znam, gore su baš stalo izgorela. Da, sada se pod nama je. Sada gotovo više, svi izgledaju. Ne, avio, i more... Ma kakav avion je obrsko ovo? Ne, ne, ne.